Ćao svima, sport i sportske teme. Želim da vas pozdravim još jedan put. Evo, baš sam posebno motivisan za ovaj klip. Valjda zato što nisam spavao 3 dana otprilike. I zato što možda idem iz saveza, pa sam ovako sad pun sam adrenalina. I onda sam rekao sebi šta da uradiš sa tim adrenalinom. Pošto sam odradio trening, ali nije bilo dovoljno, prekidali su me na treningu svakih 20 sekundi recimo, onda sam rekao ajde da probam taj malo višak energije da potrošim i da za nešto pametno i za nešto konstruktivno, pa evo nadam se da će vam se dopasti ovaj klip malo drugačije. Došao sam iz Mađarske, noć sam došao iz Mađarske, bio sam tamo, u petak sam imao neku pripremu na DIF-u, fakultet za fizičku spremu, neku taktiku smo razrađivali i bavili smo se sportom i mislim da je predivan oktobar. Pokrenite se, izađite malo napolje, lepše se čovek osjeća kad istrenira, kad malo upozna neke druge ljude i kada se zapovede neka tema sporta, fair playa i sporta. Sport zbližava ljude i sport ljude može da načini i prijateljima. Naravno, postoje ljudi koji radikalno doživljavaju sport i postoje ljudi koji ne znaju ništa o sportu, pa je strašno teško komunicirati sa njima. Sad sam bio u savezu i oni ne znaju ništa. Prosto minut ćutanja. Jako malo ovde se malo radi. Ovde se malo radi, a mnogo se bavimo nekim trivijalnim stvarima koje nisu dobre ni za nas, ni za naše društvo, ni za našu decu. Za sport pogotovo. Mala retrospektiva. Znači, ovo što sam rekao, pročitao sam u savezu, evo pročitat ću i vama 5 imena. Ako vam neko ime bude poznato, onda imate veliki plus kod mene i veliko za poznavanje sporta, naravno, i imate veliko poštovanje, pošto ja ova imena nisam znao. Idu ovako. Aladar Gerević, Iboljačak, Rudolf Bauer, Nandor Dani i Eva Sekelji. To su 5 od možda 10 najboljih mađarskih sportista svih vremena. Ja nisam čuo ni za jednog. Zašto to pričamo? Naša reprezentacija u četvrtak od 20:45 igra u Mađarskoj, u Budimpešti, u prestonici Mađarske, i hoću da napravim malu retrospektivu sa pogledom na Ligu šampiona i hoću da napravim malu retrospektivu sa pogledom na reprezentativni fudbal, jer i Liga šampiona su predstavnici šampioni država evropskih, pa igraju klupsko takmičenje. Ali osim klupskog takmičenja, UEFA organizuje i takmičenje nacija, znači Euro 24. Ovo kad kažem da sam imao teške razgovore, ljudi su se bavili prošlošću, bavili su se nekim analizama i statistikama od pre 50 ili 70 godina. Ja poštujem tu staru školu kadrova, ali ja mislim da se danas živi drugačije i koliko god se sučeljio, naravno mišljenja su nam se sučeljila i mi se nismo razumeli, s tim što sam ja ostavio. Svako ima pravo da ostavi neku svoju poruku, ali mislim da živi se brzo, sve brže i nema se mnogo vremena za velike istorijske debate, što ne znači da ne postoji neki primeri iz prošlosti koji mogu da nam daju jedan lep pogled, jedno lepo sećanje, jednu lepu uspomenu, jednu lepu memoriju. Istorija nas uči predivnim stvarima i mi istoriju zapostavljamo. Istorija je slabiji predmet u školi od matematike i fizike, hemije. Sad, svako dete ima neku svoju preferencu, ali istorija je učiteljica života. I istorija
može da se gleda i u sportu kroz olimpijska takmičenja, kroz osnivanje saveza, kroz osnivanje takmičenja, kroz velike uspehe ili velike padove, kroz neki krizni PR gde smo imali, nažalost, i gomilu ratova koji su sekli sportska takmičenja, pa je sport preživljavao, pa smo imali koronu koja je bila velika kriza, pa je isekla život na 2 godine, pa se sport još više vratio. Znači, da ne širim mnogo, mislim da lepo je biti romantičan i kada neko gleda daleko u prošlost, on je za mene romantičan. Ali kada je neko poslovan i kada je neko pragmatičan i kada je neko profesionalan, on mora da gleda gde je sada i gde želi da bude. Mora da postavi ciljeve, mora da koriguje sebe i mora da se bori da dođe do ostvarenja njegovih ciljeva. Uspeh počinje danas postavljanjem ciljeva. Ne bavljenjem istorije, udobno života. Ja sam danas baš izdvojio da ja razumem sve ljude koji imaju fotelju i da je fotelja jedna udobna, bolje se sedi u fotelji nego na klupi. Ali na klupi se sedi pravo, a u fotelji može da se sedi i malo pogrbljeno. Tako da svi vi koji sedite na klupi možete slobodno da se ispravite. Postoji neko ko razume zašto vi, svi, čistog obraza i jednog vatrenog srca sedite i na drvenoj klupi. Prošlost bih posmatrao segmentirano i moji sastanci, sportski sastanci u Mađarskoj su i bili vezani za segmentirani pristup. Da li je u pitanju planinarenje, da li je u pitanju izgradnja sportske infrastrukture, da li je u pitanju podizanje sportskih generacija, to sve može jako lepo da se segmentira. I verujte mi da je nekad jako teško doneti pravi taj kurs komunikacije gde ćete vi probati da dođete do željenog cilja zajedničkog, a onda da vidimo koji nam je rok za ostvarenje tih ciljeva i šta možemo da uradimo da bi ispunili taj svoj cilj. Jer život bez ciljeva je jedan besmisao. Prošlost je učiteljica i prošlost nam daje knjige, prošlost nam daje materijal, prošlost nam daje internet materijal, ali danas mi moramo da živimo u skladu sa protokom informacija. Mi moramo da budemo realni. Niko ne dolazi. Mi odlazimo, vreme prolazi, niko ne dolazi. Generacije se menjaju, život se menja. Tradicija je na iskušenjima. Vere su na iskušenjima, religije su na iskušenjima, države su na iskušenjima. Znači, moramo posmatrati periode, kraće periode, od pre 3 meseca, od pre 3 godine i naravno dati šansu istoričarima da se bore, ispoštovati ih, platiti ih, da se bore za dobru analitiku koju će izvući. Ali evo, kao što sam ovo počeo sa ovim mađarskim imenima, hoću tu da zaokružim prvi segment. Znači, mađarska nacija je poznata po težinama, dizanjima tegova. Oni su ljudi koji vole težine, vole tegove, snažna su nacija, razvijena. Dobri su u rukometu i oni imaju dobru školu rukometa i vole ga. Ide im u skladu sa fizičkom predispozicijom. Vole vaterpolo, iako nemaju more. Oni su zemlja bogata vodama, ali bogati su bazenima. I evo, baš smo bili u Baji, mali mađarski grad koji je razvija jedan kompleks vrlo lep vezan za vaterpolo. Znači, imaju dobar sistem treninga, imaju dobre kratke rokove za rad, kratke rokove nema tu višegodišnjih planova. Plan je vrlo jednostavan. Dobra forma, jednostavna taktika, mnogo golova, medalje. Dalje, gimnastiku ne poznajem, vaterpolo, znači svakako velika svetska vaterpolo nacija. Fudbal vole, kao i svi, oni fudbal obožavaju.
I fudbal je njima negde najdraži. Osnovali su federaciju i aktivno ga igraju od 1901. I praktično imaju svoje lige koje razvijaju preko 100 godina. Znači, oni nisu fudbalski outsider. Oni su fudbalski jedna bogata nacija koja želi da uspe u fudbalu. Međutim, najuspešniji i najviše medalja i najviše uspeha imaju u mačevanju. Tako da oni su najtriumfalniji u mačevanju. Inače, mačevanje se na engleskom kaže fencing. Fencing. Ni ja nisam znao. Ali mi svaki dan možemo da naučimo nešto novo. Znači, fencing, mačevanje, Mađarska, imaju dobre škole jahanja konja, ali nisu najbolji u tome u Evropi, ali vole jahanje, vole konje, vole životinje. Mada, mislim da su u odnosu na nas daleko ispod kao sportska nacija. Mi smo neverovatna sportska nacija. To kako mi volimo sport, ja nigde u Mađarskoj nisam video ni blizu. Razumem profesionalizam, naravno, razumem škole sporta, ali ovde se sport živi svaki dan. Mi smo evropski jug, mi smo Napolj, mi smo, što ja kažem, nama treba jedan naš Maradona, nama treba naš Messi, nama je sport u krvi, nama je sport svakodnevica. I to mora da se upiše u tu neku kratkoročnu istoriju. Jer Mađarska ima svoje lepe stvari, ima svoje divnu svoju kulturu, ima jednu svoju tradiciju koja je predivna i nema ni blizu toliko dece koja pikaju fudbal, nema ni blizu toliko košarkaških terena, nema ni blizu toliko teniskih klubova i teniskih terena. Znači, bravo za nas i pohvalno je koliko imamo terena. Ne možemo stalno biti u kritici, moramo da izađemo malo iz kritike. Ovde nema dana da ne vidim 50 ili 100 dece Srbija je bogata decom, znači mi smo jedna rodno tlo, mi smo jedna rodna nacija. I nema dana da ja ne vidim 100-200 dece na terenima. I da pitaju i da uhvate reket za tenis, i da se malo poigraju, da se nešto istežu i da se ljuljaju. Znači, naš sportski potencijal je ogroman. Mi razmišljamo sportski i mi smo jedna sportska nacija. Zašto ovo govorim? Zašto je sad sve ovo aktuelno? Pa zato što 14. oktobra ili za 3 dana u četvrtak u 20:45 u Mađarskoj, u Budimpešti, na Puškaš areni, naša reprezentacija, fudbalska reprezentacija Srbije, igra najvažniji meč za kvalifikacije, odnosno za potencijalno kvalifikovanje na evropsko prvenstvo Euro 24 u Nemačkoj. Šta je tu zanimljivo? Neću praviti duboke analize, neće to sve predugo trajati. Za kraj ostavljam ovo Liga šampiona, što sam obećao. Znači, šta je tu zanimljivo? Puškaš arena, velelepna. Nešto što naši igrači treba da vide, da osete. To je stadion kakav ja priželjkujem u Srbiji. Više takvih stadiona. Njegov kapacitet je 67.000 posetilaca. On je multifunkcionalan, on je biznis projekat. Znači, on tu ima od parkinga, od prilaza, od butika, od prodavnica, znači od sportske opreme. Znači, jedan vrlo raskošan centar. Menja boje, naravno, on služi i za evente. Stadion treba praviti da može da radi i evente, zato što na taj način smanjuje i gužvu na lokacijama, zato što je stadion uvijek malo izmešten, pa je tu lep parking, pa je tu sve dobro organizovano, lako za obezbeđenje, lako za obezbediti ga
Znači, jednostavno gradovi se šire, infrastruktura se širi, moramo da razmišljamo o tome. Budućnost je u širenju, a ne u nemanju stadiona, nemanju publike i nemanju igrača. Znači, budućnost je mnogo dobrih utakmica i budućnost cilj je, znači ovo što sam prvi deo, cilj je imati puno dece, imati puno dobrih takmičenja. Zašto? Pa, univerzitetsko takmičenje, srednjoškolsko takmičenje. Pa što? Pa ja bih bio najsrećniji, ja bih prvi otišao na fudbalsku utakmicu, finale srednjoškolskog fudbala, finale univerzitetskog fudbala. Zašto da ne? Bio sam na DIF-u. Ne sviđa mi se ono tamo ništa okolo. Ono je zapušteno strašno. Od hale sportskog centra Žarkovo do fakulteta DIF-a. Znači, iza, onaj klub za streličarstvo, tamo je fudbalski stadion. Ja ne znam, ja se stvarno, čuo sam razne verzije da se tamo planira i neka gradnja i sve to. Tamo je grehota nemati dobar sportski kompleks, akademiju, fudbalsku, tenisku, što ja priželjkujem, što ja i ne krijem da ja imam svoj plan za tenisku akademiju, to znaju svi ljudi koji se bave tenisom, ja to godinama već apelujem na to. Rekao sam i Novaku Đokoviću to u lice, ovako. Znači, eto, primjera radi, postoje neke lokacije koje su opet u gradu, a mogu da se jako lepo iskoriste. Znači, ono je ruglo, tamo nema staze jedne, ne može da se prođe, nema znaka jednog, tamo deca, tu prolaze deca, tu se igra neka odbojka u hali Žarkovo, čini mi se, tu prolaze neka deca. Ono nije dobro, ono je mračno. Tamo neka kola prolaze, tu linije. Pa evo, kome je dosadno, nek ode, nek prošeta. Samo čim se prođe fakultet za fizičku kulturu, već sa desne strane šuma, tamo ka bazenu, gore, dole, to sve nešto, nema znaka jednog. Znači, ono mi se, kao prostor gde dolaze mladi koji se bave sportom, pa ti mladi će sutra učiti drugu decu sportu. Znači, nema veze to sa fakultetom, ja znam s čime to ima veze. To ima veze sa komplikovanjem stvari, sa stvari iz prošlosti. Možda i s onim foteljama što smo pomenuli. Sve je moguće, ovde više čovek ne može da se osloni na ljudski faktor. Neću da se oslanjam na istoriju i neću da se oslanjam na prazne priče i na prazne obećanja. Ja hoću da se oslonim na ljude, bre. Na ljude i da se dogovorimo i da to funkcioniše. Znači, Puškaš arena, fantastična, sistem fudbala u Mađarskoj je sterilan. To je sterilno. Oni nemaju tu strast, oni nemaju tu vatru, oni nemaju tu energiju. Ali oni su sve to lepo zaokružili, sve to lepo se tu stiže, to je dobar transport, oni sad prikupljaju tako talente iz Evrope. Mađarska je kao nacija naša prijateljska zemlja i mi se sa njima volimo. Trenutno u ovoj konstelaciji Evropske unije Mađarska je najveći, da kažemo, prijatelj i pomagač, zemlja pomagač koja nas eto tako želi da vidi u Evropskoj uniji i ona nam daje podršku i često glasa tamo protiv nekih mera i kazni za nas i sve ostalo. Uz Grčku, Grčka je takođe velika prijateljska zemlja, ali Mađarska je najveći prijatelj sa Poljskom. Znači, to prijateljstvo je onako međunacionalno na visokom nivou, gde se malo gubi znanje. Mađarski jezik je dosta težak. Naš jezik je arhaičan. Naš jezik je naš jezik je, znači, istorija. I nama je lak, naravno, to smo se rodili, ali je težak. I onda u sudaru dve kulture teško je da Srbin i Mađar pričaju engleski. Nije ni nama engleski baš toliko lak, a nije ni Mađarima. S tim što mi imamo tu jednu južnjačku krv, pa i kad ne znamo, mi ga pričamo. A Mađari su stidljivi.
i oni i da znaju, oni ne vole da ga pričaju, da ne bi ispali malo neuki. I to je onda problem u komunikaciji. Znači, velika prijateljska zemlja, prijateljski grad, 200.000 Mađara živi u Srbiji, što je veliki broj, i rade, znači žive i rade ovde sa porodicama. To je jako veliki broj, to su dva Pančeva, recimo. I mi smo povezani i znači nacionalno i preko brakova i kulturno, preko kulinarstva, postoji slična vrsta kuhinje i oni vole paprikaš i mi volimo paprikaš i postoji eto njihova velika ljubav ka sportu i to gde oni na nas gledaju kao na veliku sportsku naciju. I mi to moramo da opravdamo prvo jednim divnim ponašanjem na stadionu, gde trebamo da vidimo kako to sve izgleda i da usvojimo za nas, za naše dobro, sve to što možemo da usvojimo. Onda treba nam jedna dobra otvorena utakmica. Ja sam video selekciju. Naprimjer, ono što je meni fascinantno je da je Pixi napravio, mislim, koliko je on napravio, ali da su kladionice u problemu, jer kladionice su već odštampale da je najveću analitiku i prognozu po Dušanu Vlahoviću. Zato što je Dušan Vlahović, ja to sad mogu ovako da kažem iskreno, najveći kandidat za budućnost srpskog fudbala. Da li će on to postati, zavisi od njega i od nas, ali trenutno mi nemamo kvalitetnije fudbalsko ime u mlađoj generaciji. Ima tu nekih imena među tim klincima, tako da kažemo. Međutim, oni se još nisu odlučili koji je njihov cilj. Da li žive u prošlosti, da li žive u nekoj udobnoj sadašnjosti. Oni se tu nisu izjasnili prema sebi, pa onda su oscilacije jako velike. Ja to razumem, privatan život je težak, fudbal je naporan sport, težak sport, ima puno izazova, ima tu i puno stvari o kojima se ne priča, skrivenih stvari, ali nećemo sad o tome. Znači, kladionice menjaju svoje fikseve vezano za Dušana Vlahovića, Pixi je napravio spisak, to je negde poznat spisak sa nekih par igrača. Ne treba ga napadati, izvinjavam se. Ne treba ga napadati, ja mislim da mi nemamo bolje igrače. Da li je to kriza fudbala? Da li je to zbog stranaca? Da li je to pogrešan format? Da li je to zbog toga što mi nešto čekamo? Da li pravi ne dobijaju šansu? To je već mnogo pitanja. Ljudi nemaju odgovor na pitanje. Nemam ni ja. Svako pitanje je snimak za sebe. Ali to što će tamo istrčati na teren, to je gotovo najbolje što mi imamo. Nije idealno, ali gotovo najbolje. I ja sam jako zahvalan mađarskim medijima i generalno mađarskim prijateljima koji kažu da su se dobro provukli u Beogradu igrajući protiv apsolutno po imenima snažnije, talentovanije, bogatije srpske reprezentacije i zadovoljni su oni tim rezultatom, neosporno. To je njima neočekivano bilo. I sad oni su spremni i na poraz, oni misle da smo mi favoriti i dalje, njima prednost domaćeg terena ništa ne znači. Kada biste izvršili komparaciju imena, mi imamo astronomska imena, znači svemirske fudbalere, individuo. Oni nas možda ne zadovoljavaju, mi nešto
privatno više očekujemo, mi nešto gunđamo. To je serija komentara, dosta je to klipova, i to je puno energije potrošeno za kritiku. Ali mađarski mediji i ljudi koji rade u sportu drže da smo mi po imenima, po prošlosti, po bliskoj prošlosti, po trenutno, evo, po igrama, Zvezda je, prvak Srbije, Crvena zvezda je u Ligi šampiona, pa oni to gledaju. I po drugim sportovima, košarci sad, da ne ulazimo sad u to sve, atletici, mada imaju oni solidnu atletiku, ali naša Ivana Šparović sada, znači ona trese svetskom atletikom, i primjer je za devojčice i za mame, i sad škole atletike to trebaju da prihvate tu decu i da malo rade sa njima, znači odvlačimo decu sa ulice, to jeste apel za sve sportske radnike. I Mađari doživljavaju celu tu priču kao jednu otvorenu utakmicu, kao jedan duel gde oni mogu vrlo lako da izgube, i ponovo se vraćamo na ono što možda mi kao nacija ne volimo. Ja se izvinjam malo zbog grla, ja sam danima po sastancima, to se nestaje, nego, evo baš se setio, fascinantno je da ja njima pričam 45 minuta, a da oni kažu da oni ništa nisu razumeli šta sam ja hteo da kažem. Znaš što sam ja njih pitao, da li su spavali, ili možda oni ne znaju stvarno o čemu ja pričam, pa moraju da počnu da čitaju, da uče iz početka. To su ljudi koji su na jednom poslu, u jednoj fotelji. Ja sam čovjek koji je promenio jedno 6 ili 7 poslova do sada, a ne bi mi teško bilo da od sutra promenim i da radim nešto sasvim novo. Ja razumem da smo mi različiti, ja sam tu liberalan i progresivan, oni su tu prilično, da ne kažem u foteljama, ali oni su prilično tu zauzeti možda nekim svojim rukovođenjem i nekim svojim marketingom i načinom menadžerisanja kadrova, sebe, resursa možda. Meni se čini da oni ne menadžerišu kadrovima, da oni menadžerišu resursima. To je kritika. Nemojte da menadžerišete resursima. Izgrađujte resurse kadrovima. Uzmite učenike, uzmite neke svoje radnike, napravite neku svoju priču, sportski klub. Kadrovima se menadžeriše. Vremenom i kadrovima, ne infrastrukturom. Infrastruktura može da propada ili da se unapređuje. Znači, šta sam hteo da završavam, da privodim ovo. Znači, Mađari doživljavaju to kao jedan otvoren meč, misle da će pobediti ko bude imao bolji dan, znači više sreće, drže da su imali više sreće i da su iskoristili svoje šanse u Beogradu. Orban, taj koji je postigao gol, meni žao što neće igrati, jer on je inače napadač u Leipzigu, da bi bilo zanimljivo videti ga malo skautima Zvezde, da malo menadžerima da malo to vide, nema veze, znači on je povređen, neće igrati, imaju oni tu dovoljno igrača i njihov pul igrača je individualno mnogo siromašniji, ali fudbal je kolektivna igra, tako da oni ne očekuju nemaju ni nikakvu taktiku kojom će da nešto igraju protiv nas. Oni se pozivaju na inspiraciju. Oni daju šansu svojim igračima kroz inspiraciju, kroz lep dan, i ako ne budu imali lep dan, ako izgube, a negde ostavljaju veliki procenat ka tome da će da izgube, to je 33%, čisto da vam objasnim, X-u se daje 30%, pobjeda Mađarske 37%, logično, igraju kod sebe kući i dobili su nas u prošloj utakmici, imaju bolji međusobni skor, nisu efikasni od nas, dali smo isto golova, ali tehnički jesu u prednosti, eto, za tih nekih 4-5%. Onda, šta sam hteo da kažem, znači ne treba tu pritiskati javnost i sad dodatno očekivati nešto, mi očekujemo da naši igrači imaju bolji dan i mi očekujemo da mi pobedimo lepo tu utakmicu i da na taj najbolji način
revanširamo poraz iz Beograda, koji nije trebao da bude poraz, to je bila jedna jako onako hladna i napeta utakmica. Meni je žao što Vlahović nije tu. Vlahović je dobro grizao u Beogradu protiv njih, hrabro, i oni ga se plaše. I to je fudbal, pa to je igra, to je život. Jednostavno, znaš da je bolji, znaš da je jači, logično da ga se plašiš, to su moment igrači, veliki, skupi igrači, svetski igrači. I tako da, eto, mala prednost na kladionici, po meni otvoren meč i ovako jedna pauza u Ligi šampiona trenutno, igraće malo reprezentacije, što je dobro, da se malo smire strasti, da se malo konsolidujemo, i naš prvak da se malo konsoliduje i ostali učesnici u drugim ovim ligama Evrope. Tako da, mislim da je ovo sad jedan dobar nacionalni moment. Dobar. Da malo podržimo reprezentaciju, da malo naučimo iz te utakmice, jer vidjet ćemo, to će biti jako zanimljiva utakmica za naš fudbal, jako. Ne mogu da kažem prelomna, ali ako stvarno krenemo u susret nekim promenama i ako stvarno hoćemo da nešto promenimo, onda ta utakmica u Budimpešti, a mi volimo Budimpeštu i mi volimo da odemo do Mađarske, može da nam da jednu dobru prelomnicu da vratimo srpski fudbal tamo gde pripada i da ga postavimo tamo gde zaslužuje da bude. I sad najslađe je ovo što čuvam za kraj ili za taj neki treći segment ovog klipa. Neverovatno da svaki put hoću kraći i svaki put on može da bude sve duži i duži. I to je, eto, prosto neverovatno. Ja ne znam da li ostanete do kraja, ko ostane, svaka čast, ja se nadam da je zanimljivo, jer meni je svakako zanimljivo, ne mogu sve da kažem, naravno, ali uvek se trudim da pogledam segment sa vama sa drugog nekog ugla. Liga šampiona, mala pauza, vraća se ona vrlo brzo i takmičenje je fantastično, znači fascinantno. U Beogradu protiv Young Boysa 47.000 navijača. I novine pišu i o košarci. 19.000 navijača kluba na košarci, ne košarkaških navijača, na košarci. Evropa je fascinirana. Šta bi mi mogli da postanemo? Dobro, onako jedno... Ali oni se ne plaše, nema rata, ne treba ići odmah u tu energiju, nego kako bi ovde moglo dobro da se živi. Kako bi to moglo da bude puno dobrih evenata, dobrih koncerata, dobrih utakmica, dobrih kvalitetnih ljudi, dobrih dela, vrednih ljudi, učinka, dobre učinkovitosti. Neverovatno. Znači, Evropa zanemela. Zvezdini protivnici, da, Zvezda, Kragujevac, ja nisam bio u Srbiji, nešto sam čitao, ja nisam umeo ni da pročitam. Oni su igrali, pa su gubili, pa su pobedili, logično, malo su se to, hladne noge, dobro, to je i glava hladna, kritike tu, taj mentalni sklop igrača, ja ne znam ko to vodi, ali očigledno da tu ima nekih emocija možda gde ne bi trebale da budu, jer vidim da Olenka kad je dao gol to Kragujev, pa on sad nešto to ni ne slavi gol, on je kao neki krivac, kao da je nešto tugaljivo. Malo mi tu fali onako ona Zvezdina, sećate se sigurno iz prošlosti, iz 60-ih i 70-ih, fali malo onako ta vizija jedna, to se zove vizija u stvari, ta jedna vizija, pobednička jedna vizija. Sad, tu je neki sekretar pogrešio i to neki igrači su, znači, došli, dobro nisu doveli Cristiana Ronalda da odigra utakmicu, mislim, bilo bi zanimljivo, spektakl, ali
To je veliki trivijalizam, da su ti igrači prijavljeni, neprijavljeni. I to zanimljivo u jednom trenutku kada ti niže lige igraju dobar fudbal. Niže lige, ja mislim da su niže lige vrlo blizu da imaju negde 300 sezonskih karata. Ja njima kažem to kad ih vidim, kad ih savjetujem direktore klubova, ja mislim da niže lige trebaju da počnu da postave sebi prvi cilj, to je 300 sezonskih karata. Znači neki prvi budžet, pa pol sponzora, pa onda neka, da kažemo, neka trgovina tu da se malo spostavi, pa neka pomoć države, grada i svega toga, onda neki sponzori, onda neka takmičenja, zašto da ne, za najboljeg navijača, za najboljeg roditelja, onda neki volonteri bi tu mogli da se uključe. Zašto? Društveno korisni rad, volonteri. Pa dajte, toliko nešto kažnjenih, toliko nešto, pa dobro, čekajte, dajte im opciju možda i da odrade taj dug. Dajte malo tu na stadionu nešto nek urade, nešto nek pretovare, nek okreče zajedno, mislim. Malo će se i družiti. Obezbedite im obrok, piće, naravno, ali dajte da budemo malo ljudi, malo 50-50, malo humani neki socijalni pristup da to bude. Ja sam siguran da gomila tih stadiona po Srbiji, da bi im dobro došlo jedno 15 dana društveno korisnog rada. A i mnogima bi dobro došlo da im se tamo nešto izbriše i da se zaboravi. Znači, ne znam šta će to biti, ne bavim se time, to je za advokate i za agente, ove ljude, pravnike, marketinški ovako gledano zabavno, evo kažem, da je došao i Cristiano Ronaldo, on je ušao, mi kao nema veze, Superliga, i sad on kao tu nešto odigrao i mi ga poslije izgrao, odemo na pivo, to meni zvuči kao privatizacija, totalna neka privatizacija. Moje selo, moj stadion, moja kuća, i sad ja se tu kao nešto zezam. Da nije u Kragujevcu, ja bih mislio da je, ne znam, ja mislim da i niži rangovi, u svakom slučaju niži rangovi igraju dobro, ovo je pohvala nižim rangovima i da, budite vrlo rigorozni i strogi, zato što ne može niko da se zeza s vašim profesionalizmom i ne može niko da vas pravi sprednju sa vama. Znači, vi držite do svog profesionalizma, a ovi što hoće da vas, tako, da se šale, oni moraju da nauče lekciju da nije šala svuda primerena. Šala je na mestu za šalu. Dalje, kažem, eto, Zvezdini protivnici, dobro, Zvezda, uspešno upisala je 3 boda, ide dalje, analizira, bave se sobom, imaju tu svoje te analitičare, pa sigurno imaju taktiku svoju, strategiju svog tima, pa neko će to sigurno proraditi. Verujem da oni, naravno, kao i svi mi, rade svoj posao odgovorno i uradit će najbolje što mogu, pa ako ne bude to zadovoljavajuće sponzorima, upravi i već kome, onda to kad se završi takmičenje. Dok je takmičenje živo, mi moramo da podržavamo. Kad se takmičenje završi, analitika, istorija, naravno da vidimo šta je istorija, očekivanja i onda da li su ispunjeni ciljevi ili nisu. Možda mi ne znamo koji su njihovi ciljevi, pa onda ne znamo ni da li su ispunjeni. Možda ljudi fantastično dobro odrađuju svoj posao i možda su ljudi jako zadovoljni time. Mislim, što nema veze sa nama. Mi smo svi s polja nekako, nismo unutra, je li tako? Mi se bavimo informacijom, mi prenosimo informaciju, mi prenosimo mišljenje. Mi smo civilizovani deo ovog društva, mi komuniciramo, mi ćaskamo, mi komentarišemo, mi lajkujemo, pratimo, ne pratimo. A oni su opet u svojoj internoj toj jednoj zatvorenoj priči, što je dobro, ali zavise i od nas, tako, mi kupujemo, mi plaćamo, mi trošimo, mi tamo jedemo, mi tamo pijemo, mi gledamo taj fudbal na televiziji, pa ne bi valjalo da sad ništa od toga ne radimo, to nije ni cilj fudbala, naravno, nego mi to želimo više da radimo. To ljudi jednostavno ne shvataju, odmah se sve seče na prečac. Postoje odnosi koji trebaju da se seku, koji su beskompromisni, koji su loši. Ali postoje odnosi koji
govore da mi želimo više da kupujemo karata, kokica, hot doga, više fudbala na televiziji, niže lige, srednje lige, znači 2 kluba za koji navijamo, 3 kluba za koji navijamo. Zašto 1? Pa ja bih navio za 3 kluba. Što da ne? Pa koliko ima klubova u Srbiji? 300 klubova. Što? Pa za 3 bi navio. I baš bi mi bila super fora da navijam tamo za neki mali klub. Iz nekog sela gde nikad nisam ni čuo. Ajmo, kao mi ih nešto podržao. Znači, Leipzig-Bochum 0-0. Leipzig izgubio od Citya, sad je odigrao u prvenstvu 0-0 i Leipzig nema još mnogo šansi tu za šalu. Leipzig, ako odigra još nekog X-a u prvenstvu ili neki poraz, su ispali iz igre za titulu. A mislim da mogu i protiv Zvezde da odigraju X-a, zato što su potpuno van forme i njima se ruše njihovi ciljevi i oni to ne vole. Naravno, to su surevi profesionalci. Oni su usmereni na svoj rad i na svoje ciljeve. Čim nisi u cilju, oni znaju šta ih čeka. To je bolno, ali opet kažem, nekada je to presecanje i nije baš tako tanka linija. Svi predstavljaju pred mediji, vesti, televizija. Svi predstavljaju presecanje kao neko da, pa nije to tanka linija, pa to je sve vrlo jasno. Postoje razlozi zašto se što preseca. Leipzig trenutno ne igra ni blizu dugačko je prvenstvo, ali ne igra ni blizu kao neko ko će apsolutno da osvoji nemačko prvenstvo i apsolutno da osvoji Ligu šampiona. Od toga nema ništa. Znači, prosečna utakmica 0-0, volao bih i protiv Zvezde da odigraju tako. Engleska liga, Manchester City, poraz, još jedan poraz. Arsenal, 1-0. City je i dalje veliki favorit za osvajanje engleskog šampionata. I vrlo jak tim u grupi G, gde je i Crvena zvezda u Ligi šampiona. I Manchester City, gledajući englesku ligu, gde mnogo timova može da dobije i da odlomi bod, je i dalje vrlo visoko u trci za prvenstvo Engleske. Međutim, problem je što će oni sad možda malo izgubiti koncentraciju i fokus sa Lige šampiona, jer je njima svakako titula prvaka Engleske prioritet broj 1, ali to nije dobro za nas, jer nama treba jako snažan i kvalitetan Manchester City u Ligi šampiona. Nama trebaju dobre gol razlike koje će oni ostvariti protiv Young Boysa svakako, obe utakmice, i mislim da oni dobijaju sigurno Leipzig kod kuće, da to iz prestiža, ne iz takmičarskog i apsolutno odlično ispao taj žeb, to sam ja već radio klipove, poslednje u Beogradu, ta poslednja Zvezdi stvarno može da da veliki prolaz, mada ja mislim da Zvezda može u Leipzigu da odigra dobro i mislim da može da odigra i dobro u Young. I Young Boys koji je dobro odigrao protiv Bazela. Bazel je, to je njihov derbi, to je jedan sjajan meč koji je tradicija negde evropskog fudbala i naravno njihove zemlje i njihovog sporta fudbala. Young Boys je to dobio sa 3-0. Znači Young Boys Basel 3-0, jedna laka utakmica, što Young Boys ostavlja kao veliko kandidata za prvaka Švajcarske, a Basel, nažalost, gura za borbu za opstanak u prvoj ligi, što će morati da dokaže. Tako da, u principu, dobra jedna energija fudbalska u Evropi, euro nam dolazi, znači euro je takođe i velika prilika za timove da poprave svoj rating, ali to je i dobra prilika da se zaradi dobar novac i to je dobra prilika da se i igrači malo valorizuju, da im skoči vrednost. Što se tiče Lige šampiona, da, bit će tu dobrog fudbala, mislim da je vreme da Zvezda počne da bilduje formu, znači da bilduje vrhunsku formu i da krene praktično u mlin. Igra Zvezda dobro u novembru,
uvijek je taj fudbal bio dobar u novembru u Srbiji, odličan, to je gomila dobrih novembarskih rezultata. Lično mislim da Zvezda i dalje ima veliku šansu, jer je format takav da odigra prvo nekog X-a sa Leipzigom, a onda da ima neku jednu svoju nadahnutu utakmicu, jer Zvezda praktično ima formu koja je u stagnaciji. Nije u padu, to je stagnacija forme. Trenutno je i Leipzig u jednoj stagnaciji i Manchester City u jednoj stagnaciji, što nije dobro za nas. Od Manchestera hoćemo da ne bude u stagnaciji. Young Boys će verovatno isto istrošiti ta neka svoja oružija, tako da mislim da ako Zvezda prva izađe, kao i reprezentacija Srbije sad protiv Mađarske, znači, ako sada prvi krenemo, onda reprezentacija Srbije može da ima jedan jako dobar nivo čak i za Euro, jer to su ipak timovi, to su živa tela. Znači, vi kad ste u dobroj formi, vi gazite. I mislim da Zvezda može da dobro vrati se prva u formu iz ovog pada i da praktično najbolje iskoristi. Jer ako se prva vrati u formu, ona može da dobije i sve 3 utakmice do kraja. Sve 4 utakmice u stvari, i 3. Znači, tako da, ovu što će igrati s Leipzigom i drugi krug, naredne 3. Tako da, sve otvoreno, sve zanimljivo, naravno, druželjubivost je tu, prijateljevanje je tu, energija dobra je tu, idemo dalje i mi ćemo da navijamo i mi ćemo da idemo na stadione i mi ćemo to sve da pratimo i ja se nadam da se vidimo, eto, i kod mene u nekoj skoroj budućnosti, pa da vidimo šta smo od svega toga pogodili, a šta nismo. Doviđenja.